erotske ispovesti. Da, gde je uzročno normativnost kao tako. Mislim, to je takođe važna tema za knjigu koja tu mogu nešto da čuvamo reći od toga i da nam kaže. Je li to bio tvoj predlog da pročitam neki odlomak? Može. Dobro radio, kažem ja sam našao se. Dakle, erotske ispovesti. Počinjemo ženstvenom ispovešću, znači to je ženska perspektiva. Ja sam čista, svet je prljav, zato stojim po stranu. Kad ulazim, onda ulazim samo u centar, ali tuđi centar. Probijam čireve, dreniram kaverne, drugim rečima popijem kaficu. Svoj nauk sam dobila, ali svoj nauk ispunila nisam, zato svoj nauk šamaranjem vraćam svojim učiteljima. Rodila sam dvoje i s mesta uklonila tragove zločina. Posledice su još tu, deca, samo uzroka više nema, muža. Ko bi rekao da sam ja nekad urola, još. Naučne emisije gledam i sa ponosom izjavljam, ja nisam deo ovog kosmosa. Postscriptum. U poeziju ne verujem, ali je zgodno to što s poezijom čovjek ima čemu da se sprda. Hoćemo dalje na muževnu, da pređemo ispovesti. Inače, ove ispovesti sam postavio u centar, fizički gledano u centar knjige i one odudaraju od same knjige. Knjiga nije toliko vulgarna kao ove ispovesti, pa da ima i vulgarnosti, da ima i drugim mestima. Ali mislim da ova vrsta malograđanskih ispovesti i taj malograđanski odnos prema normativnost, hvala sam, mislim da je to jedna okosnica zapravo, jer kao što je Teodor Adorno govorio, tragedija i pravi užas čovekov i holokaust se desio iz kič ličnosti. Kič život nastaje iz kič ličnosti, a samim tim i tragedija nastaje, dakle, iz jednog života koji vodi u to. Vodi u zločin. Nepromišljen život i nepromišljen vrednost življenja. Mislim, citiram samo Sokrata. Idemo na muževnu erotsku ispovest. Belac sam, hrišćanin sam, muškarac sam, hetero sam. Ne moram da budem čist, kao što je žena rekla da je čista, ali nema načina da me okaljaju. Kome se ne boji, nek se kod muva osvedoči o mojoj muškosti. Krećem se u čoporima i u krdima, jer, citat iz Biblije, gde su dvoje ili troje sastali se u moje ime, tamo sam i ja među njima, Isus Hristos. A kad se nas 200 sastane, onda je Dragan Džajić sa nama. Zajedno lovimo muve i lopte, jer su biologija i predrasude na našoj strani. Tuđe nećemo, svoje čireve ne damo. Pouke delimo, kletve primamo i prosleđujemo. Verujem u jednog, jednorodnog Sina Božjeg i nemam pojma koja je razlika između Boga i silovanja.